Srbija voli košarku, a glas koji već decenijama prati uspehe reprezentacije jeste glas Slobodana Šarenca, koga mnogi smatraju sastavnim delom svakog tima, talijom i drugom. A šta on misli o svemu tome? Prijaju takvi komentari kakvi god da su. I da su pozitivni, i da su negativni, uvek moraju da se prime pre svega, ali prijaju naravno sva ta razmišljanja. Međutim, ja nisam, kao što su me mnogi prozvali, ni talija naše reprezentacije, niti sam ja 13. igrač, kao što neki kažu. Ja sam samo sticajem okolnosti u datom momentu bio na licu mesta i onda je moj glas ostao zbog ovih digitalnih medija i ja se čujem. Naš posao nije lak, novinarski, komentatorski, i uvek je, ja kažem po znacima navoda, proklet, zavisi od rezultata reprezentacije, tima koji mi pratimo u tom momentu. Znači, ako oni pobede, ako dobro igraju, ako osvoje medalju, i komentator je super i najbolji na svetu. Italija. Tako je, onda da, i onda Italija. A ako izgube, onda niko ne pominje komentatora. Ako pite za komentatora, kažem da, on je bio lošiji od njih još. Tako da je to normalno nešto što ide u rok službe i ja volim da sam sa njima tamo i volim da sam licu mesta i da to dočaram ljudima širom sveta koji gledaju to. Mi se svi osetimo na tim putovanjima i novinari se ostaje kao deo tima. Ne kao deo tima reprezentacije, ali kao deo te cele ekipe koja je tu na licu mesta i onda radimo to nešto naše, branimo to nešto naše i normalno dajemo punu podršku košarkašima u ovom slučaju i nadamo se da će biti dobri, onda i naš posao je mnogo vredniji i svi ga više vrednuju. Šarenac je u Zvezde dospeo 1995. kada je Jugoslavija bila evropska noćna mora, uvek prva, a Srbija je sada jedan od kandidata za medalju. Da li to znači da su nas ostali stigli? Uporedite nam te dve generacije. Mislim da to sad ne može da se poredi. Kako i igrači, kako reprezentacije, tako i mediji. Drugačiji način tada bio kako smo radili, drugačiji način se radi sada, na drugačiji način se i košarka igra. Ne znam da li mogu da kažem da su nas svi ostali stigli na tom nivou gde je bila tadašnja reprezentacija Jugoslavije, ali u principu mnogi su napredovali, rade mnogi po našem tom tadašnjem modelu. Svi su pričali da je Španija preuzela taj model od reprezentacije Jugoslavije tada i da je na taj način nikla ova cela generacija koja vlada Evropom već 3 šampionata. Ne mogu da poredim te generacije, ono su zaista bili izvanredni igrači, ovi su sada, ali svako vreme nosi neka svoje pravila, neke svoje načine igre i neke svoje heroje na kraju krajeva. Čak 7 igrača su morala da odustanu zbog povreda. Srbija nije mnogo odmakla nizbrdo, ako to hoćeš da me pitaš, u odnosu na to kada su ovi bili na spisku i sada ovi koji će igrati u Turskoj, iz jednog razloga što su povrede opteretile sve ekipe. Mislim da Litvanija ima najmanje problema sa povredama i Litvanci su već bili drugi 2 puta, tako da na njih treba dati posebnu pažnju. Mislim da je Španija možda za nijansu veći favorit, ali to ne mora ništa znači. Cenim da je Srbija otprilike u jednoj grupi od 5 do 6 ekipa koje lako mogu da dođu do podijuma, a lako mogu da budu i 8. Znači da će odlučivati detalji. Nemoj da zaboravimo da imamo 2 utakmice u nokaut fazi do dolaska do polufinala, 2 utakmice koje su vrlo bitne, posebno je prvi meč, gde eto opet nažalost idemo na Letoniju koja nije toliko veliko ime, ali koja ima izuzetno dobru reprezentaciju. I to je problem. I taj prvi stepenik kako se prebrodi, mislim da će naši daleko dogurati. Šarenac je uspeo da pronađe i pozitivan način gledanja na probleme sa povredama. Ovo nije možda loše sa ovim povredama, mislim loše s povredama i otkazima, ali opet s druge strane možda sa ovih momaka skine breme favorita, koje će oni lakše podneti. Sad je na stručnom štabu i selektoru Đorđeviću da ih ubede u to da oni mogu da izvedu to što smo gledali u pripremnom periodu i da tako odigraju. Ako tako odigraju kao posebno na ovom turniru u Beogradu i ako tako budu igrali, ja mislim da oni mogu do podijuma. Da li će to biti zlato, srebro, bronza, to je sada da znam, to da kažem i da predvidim, onda bi se bavio predviđenjem sudbine, zaradio mnogo veće pare, ne bi radio ovaj naš posao. Tako da ne mogu da budem prorok, to je teška situacija ovog puta, posebno zbog tih povreda i otkaza koje si napomenuo, ali koga nema, bez njega se mora i može. Uznamo se u ove snage, navijamo za ove momke. Ne s parkinga, ne iz dvorane, nego sa druge planete stiže ova trojka.